kafetlerden sonraki hangi gemi sıraya gelirse MCGO ultimate düz olanımız yavaşta başlıyor. Sonra yavaşta Previše napada. Ima previše likova. Ima previše likova. Ajme to. LG plini, tako da... Nismo ni dobro, jenzi. Ja mi imamo demon, ti sada na danci. Nadam se da će ovo biti... Ne mogu da kažem to baš, ali... Da ne bude baš fail record, jenzi. Da uspijem bar jednu jednu misli, ko ne znam. Textura lenta, lenta, edition. Pasta lenta, lenta, lenta. Poj. Da mi niko nije otišao vam. Poj, nam stop. Vidi što se svijetljivo. O, kako lepo ovaj za mnogo. Veternice, ja gepla. Poviše napadnice, ovo je crkva baš na moje jedno, tri geplenica, što je nice. Very, very nice, tako da. Već imam 2 minuta, 2 i pol minuta, tako da. Mi su se radi ovim putem sam. Već smo se upolojno umrlo. Već smo se nešto je ono tako, tako je ono sebe sve. Da ne pomoći. Ja češto ja ne mogu da prođem, nađem problem da. Inače, danas ili sutra dobijam premium. Pošto je prvija da utroga da on je onako, uzeze. Pošto ja svoj premium imam, ali danas ili sutra ga baš ono doću dobiti, to je zagarantano. Do nedelje ću ga dobiti, do ponedeljka ću ga 100% dobiti. Tako mi je običao drug jedan. No, ja to. Konačno uspešan rekord. Dobre. Dobre te bravre. Jako je klip, vrlo kratak. Brže će da mi se rendele i sve to, ali i to. Neki ljudi imali kad su klipovi kratki, tako da. Ostavite like, share, subscribe, please. Tako da. Ne znam mi prijavljati kako je sveki dan, ali evo iz petog pokušaja.
kardeş neymiş? Nasıl ya? Kapanan eksik o. Oo, nasıl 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 nasıl. Nasıl? Oh my god. Da li ćemo rešiti pred Admića? Da li ćemo ono umiti pred Admića? Ne zna se. Ok ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se u sljedećem. Pozdrav.